Dragi gledoci, moja sledeća gošća je mlada stipendistkinja škole za talente, učenica je 5. Beogradske gimnazije, bavi se pisanjem scenarija, voli fotografiju, glumu, ali nešto više o tome, Sara Kamarit. Dobroveče, Sara, dobrodošla. Dobroveče. Imam nešto problema sa tvojim prezimenom, ne znam zašto, ali dobro, uspeli smo. Sara, drago mi je što si večera sa nama. I eto, ajde da na samom početku, kao što sam rekla, stipendistkinja škole za talente, šta je u stvari škola za talente? Škola za talente je jedan ovako veoma redak projekat kod nas. 150 devojaka godišnje iz svih srednjih škola na teritoriji grada Beograda odlaze u tu školu. To su predmeti jednostavno s kojima se mi ne susrećemo na svakodnevnoj nastavi u školi. Devojke su izabrane na osnovu njihovih talenata ili dosadašnjih dostignuća. Dobro, i eto, moram tebe da pitam na osnovu kojih talenata si ti dobila stipendiju? Pa eto, to je neko moje bavljenje filmom. Volim da pišem scenarija, da snimam, da režiram, znam i osnove neke montaže i tako. Dobro. To je neki moj glavni talent. Lepo. Pre nego što se budemo fokusirali na tvoje talente, znam da u školi za talente imate puno, jel tako, predavanja na različite teme. Šta bi mogla ti onako da izveš, što ti je pomoglo u onome čime se baviš? Pa, tu su predavanje neverbalne komunikacije, psihologije uspeha, javni nastup takođe. Eto, ali sva ta nekako predavanja vuku i neku životnu lekciju zajedno sa sobom. I ono što bih voljela da izdvojim, to je jedna rečenica koja je u poslednje vreme postala i moja vodilja, a to je da smo svi mi brodovi i da su brodovi najsigurniji u luci, ali namenjeni su da plove. Divno, lepo si to rekla. A tvoja luka je šta? Baviš se, kao što sam rekla, voliš i fotografiju, i režiju, i glumu, i nekako si se fokusirala i umetnost, što je nekako najvažnije, i tako si se pronašla. Šta ćeš, eto, si razmišljala o tome posle gimnazije? Šta bi upisala? Pa, moj neki ovako visok cilj do duše je FAMU, Filmska akademija u Pragu. Naravno, voljela bi eto da završim fakultet koji je u toj oblasti filma i time da se bavim jednog dana, to mi je san. Dobro, lepo. Ja se nadam da hoćeš, to ti je nekako i porodično, ili tako? Pa, da. Dobro. Hajde da se fokusiramo na autorski film za osnovnu školu 20. oktober. Posebno mi je drago jer sam i ja išla i ti u tu osnovnu školu. Reci nam nešto više o tom. Pa to je bio film koji je snimljen krajem 8. razreda. Eto, prisjećanje na moju generaciju. Cijelo to odrastanje, to je jedan okret na 8 godina provedeno u toj školi. Stvarno, dobro. Zajedno možemo sve. Tako, takođe, film koji je osvojilo prvo mesto, je li tako? Imaćemo prilike da ga pogledamo. Hoćeš nam reći nešto o tome? Film je snimljen pre nekih mesec dana. Dobro. Dobio je prvo mesto na teritoriji Srbije. Konkurs je organizovala Agencija za borbu protiv korupcije. Prosto, to je bila moja poruka da narod treba da, eto, prestane sa tim ćutanjem, da treba svi da se uzdignemo protiv te nepravde i da se setimo šta to beše pravda. Mislim, znam da to verovatno smešno zvuči što je iz perspektive jedne devojčice od samo 16 godina, ali ja verujem da je moja generacija generacija promene, neko ko će, jer dovoljno mi gledamo naše roditelje kako pate svakog dana i barem i ako moje dete jednog dana treba da bude u istim mukama, barem bih voljela da kažem da eto nisam ćutala i nisam okrenula glavu kad sam videla problem. Tako je, divno. I mi gledamo delić ili ceo, to ćemo videti kao šta nam je režija pripremila, pa se vraćamo u studio. Dobar dan. Dobar dan. Emilija, dušo, imam malo nagradu za tebe. Izvoli. Ovo je kancelarija namenjena tebi. Znaš, tvoja odanost, tvoja lojalnost ne sme biti nezapaženi. Izvinite, šta je ovo? Kancelarija. Kancelarija za one koje odlaze kod direktora i prijavljuju svoje šefove. To što radite protiv zakona. Šta to? Ne možete me kažnjavati iz lične osvete. To što radite po novom zakonu zabranjeno. A kako će to da dokažeš? Ja verujem da svako ko hoće može da nađe razlog. Moj je, jel, da sive malin radnik. Iz moje velikodušnosti, ja te nisam opustio. Ja sam te spustio
na niže radno mesto. Doviđenja, Emilija. Dobar dan, direktore. Dobila sam nešto. Videvši korupciju, smatrala sam da je pošteno da je prijavim nadležnom u firmi. Ali ono što je pošteno, nažalost, nije ispalo baš i pametno. Nataša, ja ovo više ne mogu da trpim. Šta se desilo? Svakog dana se bitni problemi bacaju pod tepih. Ljudi su toliko navikli da žive sa nepravdom da se svi ti problemi i ne primećuju. Ovo je nepodnošljivo. Slažem se u potpunosti, ali jedini način bi bio da svi ustanu i uzviknu. Ali retko ko će to i uraditi. Ne moraju svi. Samo kad bi jedan deo bio svestan, to bi bilo dovoljno. Ja mislim da su građani svesni. Svesni su, samo treba da ih poguramo, da im damo podršku. Ali kako? Ti si sama rekla da će retko ko ustati. Možda ne moraju svi da ustanu. Možda mi možemo da ih pomognemo. Ne ide ovo, stani. Mislila sam da će biti više ljudi. Čekaj! Evo, Saro, pogledali smo film, svaka čast, moram da ti čestitam. Hvala. Zasluženo prvo mesto. E sad ono, pre nego što smo krenuli uopšte sa snimanjem emisije, pričali smo o glumi. I rekla si da si izašla iz glume, ali da ti je ona pomogla da shvatiš da bi volila da se baviš režijom. Je li tako? Na koji način? Imala sam priliku stvarno da glumim evo, u televizijskoj drami Ministarsko prase, u dečjoj seriji Doktor Deksi, u raznim reklamama i stvarno priliku da glumim u raznim pozorišnim predstavama, što je za mene bilo jedno fenomenalno iskustvo, jer eto, na tim nekim probama, tako gledajući te reditelje kako oni rade svoj posao, tako sam ja maštala kako bih ja možda uradila tu neku predstavu ili reklamu, film, bilo šta iz moje neke vizure. I tako je zapravo sve i počelo i eto, zahvalna sam na tim iskustvima. Dobro, ja se nadam, ja ti želim da upišeš ili u Pragu ili ovde kod nas fakultet. Reci mi, s obzirom na to da znamo kada neko ide u srednju školu, koliko to obaveza, imaš toliko talenta, kako uspevaš da postigneš sve i koliko ti eto, i predavači i uopšte mentori iz škole za talente pomažu? Pa škola za talente Komercijalne banke je stvarno mesto koje nas motiviše. Oni nas jednostavno guraju dalje, govore nam koliko je važno da mi se sami eto, probijamo kroz taj svet, iako nekad ima ljudi koji će probati jednostavno da nas destimulišu, ali to je jedna od bitnih lekcija u školi za talente. Kako generacija, eto tvoji vršnjaci, kako gledaju? Da li su donekle, da li ih motivišeš svojim uspesima, da li su i ljubovni, što je potpuno normalno da ima i takvih ljudi, kako gledaš na te stvari? Ne, drugari su stvarno drugari, baš kako se i to kaže. Evo, na primjer, za taj poslednji film stvarno su svi pomogli, što iza kamera, što u samom filmu. Stvarno, to su jedni jako dobri ljudi, puni entuzijazma sa svojim snovima i jedni druge guramo i pomažemo.
To je nekako i najvažnije da postoji to podržavanje. Rekli smo i da voliš fotografiju. Šta je ono što najviše voliš da fotografišeš? Da li si fokusirana na nešto posebno ili kada vidiš nešto, dopadne ti se i to hoćeš da zabeležiš? Da, to je više ukoliko šetam, vidim nešto što mislim da treba da ostane kao zabeležena uspomena. Jednostavno, fotografija je moj hobi, nešto što ovako radim sa strane, više za lično neko zadovoljstvo. Divno. Sara, hvala ti puno što si večeras bila sa nama. Ja ti želim blistavu karijeru. Eto, da se vidimo i na nekom filmskom festivalu. Nadam se, da. Hvala puno. Hvala ti još jednom.